Pa sad. Otac vam više nije živ, kako baka reaguje kad zna da negde daleko ima unuka? Pa, uvek kuka, majka ko majka. Nema sina, gdje je daleko i tako. A ja slabo i pišem i nekad telefon i skup. A vi sirotinja prosvetarska? Ma da. A i ne volim baš da se javim, jer oni su već navikli kod njih. Nema veste, dobre veste. Tako smo naučili, jel? Tako da ponekad, čak i čujem to kako kažu, ako pišem majice, recimo, ne sme da otvara pismo. Jer zna, ili mu treba pare, ili neki problem, bolestan, ili tako to. Mm-hmm. Tako da, što manje i pišem, doduše nemam šta da kažem. Da kukam, ne vredi. Čim kukam, kaže, zašto ne ideš kući? Onda bolje da čutim. Ne planirate da se vratite i odvedete suprugu na Madagaskar? Ja planiram, ja bih voleo bar svake 2-3 godine, ba malo skoknemo tako, da vidimo bar moje i tako. Što za sada nemoguće, jel? Kad ste sanilo udavali, verovatno ste sanjali da odete na Madagaskar baš, bar jednom. Niste još bili? Nisam, nažalost, valjda će nekad biti. Jako bih voleo da odete. Koliko vam treba vremena, para? Baš još jedno dva života, otprilike. Ovim tempom još jedno dva života. Skupa je karta, skupa je. Za nas troje, ajde, 10.000 maraka, recimo, da odemo i da se vratimo, da se lepo tamo provedemo i da obiđem, da vidim sve ono što su znamenitosti ostrova, crvenog ostrova. Crvenog? Što crvenog? Pa tako nazivaju. Se zove Madagaskar, crveno ostrovo. Da. Takva je zemlja. Latirita, kako to? Jer se kaže i lovače ili? To? Žuta i lovača. Crven kasto ovako. Mm. Ni vaša familija odande nije dolazila k vama? Daleko je to, ko što je. Skupo je. Mada imao sam sestru koja je studirala u Kijevu, pa sada posle studije završila, pa pre nego što da ide u kući kao da obiđe Zvati. Brata. A moja plata onda bila negde 2-3 marke. Ako stignem da podignem na vreme, jel? Sada rekao, šta ćeš ovde da se mučiš pravo kuće i tako. Htjela je da dođe, ali nisam dao, tako je. Da tako. Tako u vašoj kući uvek jedna prazna stolica za vas. Nažalost i tako ja to zamislim, recimo, kad se porodice okupljate naše praznike, ali uvek, te slavi se nešto i vjerovatno jedna stolica još čeka, stalno prazna, tako. Ja se zovem Mila, a moj tata je Sima. A mama? Mila. I vi ste cela porodica? Da. Jesi ti Jugoslovenka ili si Malagašanka? Pa, pola-pola. Pola-pola, a više voliš Jugoslaviju ili Madagaskar? Pa ne znam, jer na Madagaskaru nikad nisam bila i onda ne znam kako je tamo. Mhm. Ne znam. Uglavnom, dečaci iz razreda me zezaju. Što? Pa, samo mi čačkaju kosu. Ja, pa divna ti je kosa, jel znaš? Da. Ja, pa divna ti je. Samo ja bi volila drugačiju kosu. Da. Kako bi volela? Da imaš ko mama? A šta najviše voliš u školi? Jel voliš geografiju? Jel nekad razmišljaš da putuješ u daleke zemlje? Jo, da. A uvek kad me neko pita gde bi voljela da živim kad porastem, ja uvek odgovorim u Americi. Što, u Americi? I ti bi preko bare kod tata kad je bio mali? Da. Samo je on imao svoju štaciju, a ti imaš svoj cilj, a? Hoćeš Ameriku? Pa, i učiš dobro engleski? Znaš sad? Pa je učim ga. A ti se zoveš Lila, kao i tvoja tetka? Da. Moja tetka se zove Elijana i meni je to pravo ime isto. Elijana. Da. Dopada ti se tvoje ime? Mhm. Baš je sjajno ime, znaš?
Ali ona ima i kršteno ime Đurđica. A ti si Elijana Đurđica? Da. I tata ima dva imena. Hoćeš ti imati dva prezimena, posle jedno od tate, jedno od muža, dva imena, popet ako kod tata nekog imena, da svi slome jezik dok završe izgovore tvoje imena. Pa ne znam, možda. Ti se dopada ta ideja? Pa ne. Dopada mi se. Kaži mi još nešto. Ko je u kući bolji domaćin? Ko bolje kuva? Tata, mama ili ti? Ja sigurno ne, ja ne znam ništa da skuvam, jedino kafu. Mamu. Tata tako često kuva da ne mogu da kažem. Kakvo je, jeli? Znači sve na mamu spalo. Znači lepo on kuva. Samo retko, jel da? Jako, jako retko. A ti voliš kad tata skuva, onda sve pojedeš? Kako kad, zavisi kad sam gladna, a kad nisam. Pirinač je svakodnevna hrana ljudi sa Madagaskara, nešto kao naš hleb. Možete li bez pirinča? U Novom Sadu, a je studentski dom, pa meza, studentska meza, jel? E sad, prvi obrok, sećam se dobro, to je bilo ono, pasulj i kobasica. E sad, nema pirinča. Gde pirinč? Nema. Boga mi, nije to išlo. Vi ste gladni? A gladni. Nije išlo. Onda ti, te prve godine mi kuvamo sami. Ovako. Mi, to je ja. Sami se repercirate ili pa, sami još nema, još neko s Madagaskara tu? Ma ne, samo sa Madagaskara, nego uglavnom većina stranaca, dok ne pređe ono adaptacija, jel? Onda kuva se sam. Pa, svi kuvamo i tako. Umeli ste da kuvate, bili ste reduša već na Madagaskaru. A inače, volim da kuvam, ja mislim da nekako dobro to radim, jel? A kažete mi kako ste postali, kako ste postali kuvar na Madagaskaru? Kako? Da. Pa, kad sam ja malo porastao, ko što sam rekao, imam jako pobožnu porodicu, onda svake nedelje svi u crkvu. Sada ja počeo da radim. Koje crkvi pripadate? Anglikanska. I tako ja počeo malo da, mali buntevnik, kako kaže, kako nisu, kako su oni rekli, jel? Ja sad ja ne idem u crkvu, rekao, pa ne moram baš u crkvu svake, mogu ja to, bilo gde, jel? Da se pomoli Bogu. Pa da. Ja sad ja ostavim kući, nedeljom, onda kad si već kući, onda kuvaj. I tako počelo, i tako naučio, do duše, majka je uvek tu. Bila je da pokaže kako šta. Tako je sam je postao kuvar. I tako sa vremenom, pa malo na prst, kako kaže. Kako se kuva pirinač? Ja ima razne načine, po volje. Sad, uglavnom puno vode, to je osnova je voda. E sad, koli zavisi od vrsta pirinača i toliko vode treba staviti, to već znači, osjećajte. Znači, u neki manje, u neki više i to tačno znate kako treba staviti. To, kuvari, kuvarice znaju tačno kako treba od vrste, jel? Svoju devojku Milu ste učili kako se to radi? Ona je samo učila. Jednom pogrešila i ne treba više. A, kad sam uradila onako kako mi je rekao, ali ja nisam stavila dovoljno vode, i sad taj pirinač dolaze gore. I kako je ono ključalo, tako su izlazili one brown fleke. Kad ja vidim šta je to, rekao ono je valje, to se baci. Dolazi ti me pita, je li gotov pirinač? Pa ja kažem, pa znaš, zagoreo mi je pa sam ga bacila. Šta si, kaže, radila? Pa bacila sam. Šta si bacila? Pa pirinač. Ja, kaže, sad moja mama to da čuje. Sreće što ona tu nije da vidi to. Pirinač ne sme da se baci, to je gre. Pa kaže, pa kako kad je dolaz zagoreo? Pa to tako treba da bude. Zagoreo? Da. Kaže, to se jede onaj deo gore koji nije za gore, a onda na onaj dole deo nalije se vode i napravi se ampangu. Pa šta je ampangu? E pa kaže, to je šta tu reku ima od za gore pirinač. E kaže, ne znaš ti, to se kod nas daje trudnicama, porodiljama, ne znam šta sve tamo to ima, ali uglavnom to piju i bolesni i žene dojilje i tako. A, reku, znači pirinač u stvari treba dole malo da zagori. Da, da. Kod nas se tako ne kuva. Evo ono što je zagorelo, to se baci.
I tako sam ja onda naučila. Bilo je, Boga mi, dosta problema, trebalo je uvežbati to. Koliko pirinča, koliko vode, aha, ovo je kočanski, tu ide manje vode, ovo je tajlanski, ovde ide više. Poklopi, otklopi. I kako ste naučili sad, kako se popirinča? Pa tako što prodrete koja vrsta, ja ga kupujem tajlanski, taj dugački. I onda lepo kad se očisti, onda otprilike tako za tri prsta vode. Prvo na jaču vatru, pa smanjite, pa kad ispari sva voda, mora da ostane svako zrno posebno, ne sme ni da se skaši, ne sme ni da bude onako dekavo, nego tako svako zrno pojedinačno. Dobra je kuvarica, mila. Je bi smela da ode kod vaše mame danas? Ja ti smem da kažem da nije dobro. A vidi se, dobro mi je po tebi, čini. Simo, kažete mi, kod vas nema zamrzivača? Pa, slabo. Na Madagaskaru, jeli? Pa da, slabo se to koristi, uglavnom se koristi frižider zbog pića jedino. A zamrzivač baš i se ne koristi zato što nema potrebe za te čuvanje hrane, jer se uvek jede sveže. Ja mislim da te to je. Sad svaka porodica ili svaki grad zna kapacitet koliko svinjetine treba, koliko govedina ili junetina, pa i toliko i... Zna se, tačno pijaca traje do 10 sati, recimo, i to svako porodica zna koliko količina mesa, onda toliko uzima. Prema tome, uvek se jede sveže, pa nema baš potrebe za jedino neke kraje. Stanio grad je na moru, to je najveća luka na Madagaskaru, i naravno oni jedu najviše ribu i te morske plodove, i rakove, i školjke. Da. Onda to normalno i ne može dugo da stoji, niti se zamrzava tako, lepše kad je sveže. Uglavnom, mnogo manje se jede meso. Više povrće, te ribe i tako to. Sad ne volite da kuvate, kažete, nedostaje vam začini? Jeste, volim da kuvam kad imam sve što mi treba tu, a međutim, kad nešto fali, onda gubim, nema inspiracije kako. Jer pod nas ima dosta začina, onda to se koristi, sada kada i nema, onda nemam volje, jel? Što sve ima na Madagaskaru što mi ovde nemamo? Pa, ko jela, recimo, ima dosta toga što samo manje okrećimo. Tu, uglavnom, to su vrste ona, kartolja, jel? Nešto kao krompir, ali drugačije. Jeste, drugačije i tu se pravi na razne načine da se melje, usušeno ili ovako. Pa, lišće, jer se kod nas više jede povrće, voće, ribe, govedina se više jede nego svinjetina. Neko ovde, recimo ovde u Banatu, svinjetina samo tako. Pa da se sve u svemu mnogo manje jede meso nego ovde. Da. Rekli ste za 5 godina. A ja mislim za u toku 5 godina ovde ja sam pojao toliko istu količinu u prethodnom. Kao 20 godina na Madagaskaru, toliko mesa. Količinski mislim. Ste se naučili na meso? Ma, s kim si, tako si ikada narod, jel? Dobro, pa ide to. Ide to. Tako u tehnologiji sad koljete pa sušite pa... Pa to po kućama radimo. Da, tako. Vi ste probali banane s Madagaskara, podvalio vas ima. Umalo da se napijete. Pa Boga mi, bila sam vrlo vesela. U stvari to je neki njegov zemljak doneo. Sajam je bio u to vreme, je Novosadski sajam, imao jako mnogo štandova i mnogo zemalja sveta, onaj majski sajam. To je bilo ono pre ovog velikog rata? Da, 80. godina, jeste, 80. godina i donao mi je banane. Mislim, naravno, banane kao banane svi vole. Ja se naravno nisam zadržala na jednoj, nego sam na 2-3 banane pojela i vidim, meni se nešto lepo, sve se nešto smeškam, sve mi je nešto veselo, sve mi je nešto ružiče s tim bojama i dolazi i pita, što je s tobom? Što si ti to pila? Što nisam ništa pila. I onako gleda, mora da si nešto pila, nešto si vesela mnogo. Nisam časno, još samo sam jela banane. Kakve banane? Pa obične banane, kao banane. Kaže, a da nisu bile ovako malo prave, nisu bile krive onako, nego malo prave. Rekao, da, otkud znaš, onda počeo da se smeje. A sad je meni jasno što si ti vesela.